Senzorna integracija predstavlja organizaciju svih informacija koje se obrađuju u mozgu da bi mogli da funkcionišemo u svakodnevnim životnim aktivnostima. Ona pomaže ljudima da shvate svet oko sebe. Senzorna disfunkcija je, kao što i sama reč kaže, nedostatak svega navedenog. Senzorna soba napravljena je tako da deca uz pomoć čula proizvedu određene reakcije. Prvi susret sa detetom jeste da se napravi jedan baseline snimak, moram tako da kažem, to je prvi snimak kada dete uđe u sobu i poenta rada jeste da sa detetom i sa terapeutom bude i roditelj, da bi mogao da kaže da li je to stvarno tako dete se ponaša u svakodnevnim aktivnostima. Prvo se posle tog baseline snimka, znači ja pregledam taj baseline snimak i pravim program rada. Znači prvo uočavam šta je problem, sa kojim čulom, sa kojim sistemom postoji problem i na osnovu toga pravi se dalje plan tretmana. Predstavnici školskog centra su se obratili osnovnom i javnom tužilaštvu sa idejom o senzornoj sobi, koji su izdvojili finansijska sredstva. Ta sredstva izdvajaju se iz Instituta za odlaganje krivičnog gonjenja, gde sav novac od lakših krivičnih dela ide u humanitarne svrhe. Mi gledamo stvarno tužilaštvu da za prave namene odu ta sredstva, imaju svoje prioritete, ali naravno insistiramo da budu ispunjeni pravi ciljevi, da jednostavno ili ustanove ne koriste sredstva. Drugim rečima, da bude to neka materializacija kao što je u pitanju senzorna soba ili kao što je u pitanju kupovine uređaja. Po rečima pomoćnice direktora školskog centra Nataše Nimčević, senzorna soba je koštala oko 650.000 dinara, s tim da ova soba može da se još nadograđuje. Kompletna senzorna soba košta oko 10.000 evra, s tim da je i ovakva opremljena po svim profesionalnim kriterijumama.